Rivolta, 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 rivolta. Dobar dan, braćo Srbiji i sestre Srpkinje, sa nama je u današnjoj drugoj epizodi emisije Novi vidici Ivan Milić, ja sam Miloš Trifunović, a današnji goste ne treba pretjerano da predstavljamo, on je u ljudima koji su u nekim širim nacionalnim krugovima, odnosno krugovima koji se bave nacionalnim aktivizmom, već u neku ruku možda i poznat. Ivane, kako si? Evo, hvala na pitanju, odlično, hvala tebi što si me pozvao u svoju emisiju. Pa evo, brate, borba, što bi rekli, borba, samo borba. Borba neprestana, imamo neku dozu humora u ovom serijalu, pošto nam je prošli pokušaj bio neuspješan uz minimalne tehničke greške, mada nadamo se da će ovaj put sve ići kako treba. Sad, nadam se. Pošto si već toliko godina u tom aktivizmu, baviš se tim, pisao si za određene sajtove, imao si svoje blogove i tako dalje i tako bliže. Šta za tebe znači biti srpski nacionalni aktivist? Šta znači, koja je poenta tog aktivizma, šta je ono za što se mi borimo, čemu težimo i kako ovaj narod da uzdignemo iz sve ove dekadencije i propasti? Prevashodno naša borba se vodi za interes i dobrobit srpske nacije. Sam nacionalni aktivizam može da se ogleda na više načina. Neko će da bude ideološki aktivista, znači da piše, da radi razne članke, blogove, da kažem i na internetu, pošto je internet postao jako dobar način za propagandu, mnogi smo i tu naučili. Neko će biti aktivista na ulici. Mislim, svako tu treba da radi u skladu sa svojim mogućnostima i umnim, a i fizičkim. Sad ne može se od nekoga očekivati da vodi borbu na ulici, a nekoga očekivati da vodi umnu borbu. Mislim, bilo bi poželjno jedno i drugo, ali svako treba da u skladu sa svojim mogućnostima vodi borbu. Da. Tako je. Sad postoje različiti vidovi aktivizma. Od, kao što sam rekao, propagandnog do aktivnog. Znači sve je to u stvari aktivna borba. Sad svako je vodi na neki svoj način. Ne možemo svi dati isti doprinos, ali naravno treba da ga dajemo. Kao što je nama starijima sada, mi treba da prenosimo ideju na mlađe i da im ukazujemo i na naše greške i da ih učimo da ne pogreše u nekim stvarima u kojima smo mi grešili, da im dajemo do znanja šta treba da rade, šta treba da čitaju, kako da se ponašaju. Znači da nacionalista mora biti avangarda u svemu, znači da nacionalista mora da bude primer običnom čoveku, jer ti da bi običnog čoveka uveo ideju, nije dovoljno samo reći, znate, naravno, ja sam Srbin i volim Srbiju, ali već nacionalizam i ideologija. To je već poseban vid. Svi smo mi rođeni kao Srbi, ali kao što kaže učitelj Kalajić, Srbin se ne postaje činom rođenja, već na ispitima vrlina. I sad nacionalista bi naravno trebao da bude neko ko ne smije padne na tom ispitu, ko mora da bude uzor ne samo mladim naraštajima, već da možeš da preobraziš i odraslog čoveka, starijeg čoveka, ako on shvati da je bio u nekoj zabludi i da pristane da ne da te sledi, nego da učestvuje u toj borbi sa tobom. Jer niko nama ne trebaju neki sledbenici sada se mi pokazujemo da smo neke velike vođe, učitelji, propagandisti ili bilo šta. Već jednostavno treba svi da smo braća, da smo saborci i da podržavamo jedni druge u celoj toj borbi. I ne treba odmah čoveka, svi smo mi ljudi i svi mi grešimo i ne treba odmah čoveka na prvu grešku kažnjavati, izbacivati, kritikovati. Naravno, svaka dobronamerna kritika, prijateljska, bratska je dobrodošla, ali sad neko nabeđivanje, naročito mladim aktivistima, mladim Srbima, treba na lep način to ukazati, bez neke vike, dreke, znaš ti da, i onda govore
kako sam, znaš, ja to znam, ti ne znaš. Pa zašto te nisam naučio? Ne mogu ja tražiti od nekoga nešto da on zna, ako ga ja tome nisam naučio. Znači on mora da nauči od mene. Ako ga ja nisam naučio, ja sam kriv. Mislim, da kažem ja, mislim na sve nas, ne mislim konkretno samo na sebe, već govorim generalno o starijim nacionalistima, ljudima koji su tu po 10-15 godina ili i neko koji tu i 5 godina zna više od onoga ko je tu došao juče. I sad, Da. ako ti želiš da držiš te ljude, ti moraš da ih obrazuješ. Svaki preduslov bilo kom aktivizmu i preduslov da bi se nazvao nacionalistom, či ti moraš da znaš prvo nešto o svom narodu, znači moraš da poznaješ svoj narod, moraš da poznaješ svoju zemlju, moraš da znaš šta su srpske zemlje, ne možeš se nazivati srpskim nacionalistom, a da priznaješ Avnojevske granice, zamisli ti priznaješ granice koje ti je Tito propisao i Moša Pijade, mislim, Srbi nije ni jedan ni drugi, ali ti priznaješ te granice. I onda kao pričaš o južnoj srpskoj pokrajini, severnoj srpskoj pokrajini, ne postoje ni južna ni severna, znači niti postoji tamo nešto preko Drine, to je isto srpska zemlja. Znači ne možemo se mi ograničavati na nešto što nam je propisao što nam je propisala Kominterna, što nam je propisao Josip Broz ili ne znam ko već od njih na Drezdenskom kongresu 1928. Odatle to potiče. Znači nije oni nisu seli 43. u jajce i rekli i pravimo sad te granice. Ne, te granice su propisane već 1928. na Drezdenskom kongresu u izvedbi Kominterne. Da. I sad naravno, mi kao nacionalisti, kao što sam već rekao, mi moramo da imamo prvo uzore u svojoj naciji, a mi ih imamo, znači 1.000.000 uzora imamo. A ne da se sad bavimo internalizovanjem srpskog nacionalnog prostora i da mi sad se dodvoravamo nekome kao mi smo internacionala. Mi pre svega ne možemo biti internacionala, jer mi, kao što sam rekao, imamo razne. Mi, na primjer, svi znamo ko je bio Gabriele D'Annunzio. I naravno da treba znamo i hvala mu na onoj predivnoj odi narodu srpskom, koja je stvarno, to se vidi da je čovjek iz ljubavi napisao, a ne po narudžbi ili nešto, onako nešto po narudžbi ne može da se napiše i da se ispeva. Ali, koliko srpskih nacionalista zna ko je bio Ljubomir Micić? Ne zna, vrlo malo. A on ti je ekstremniji čak vid od D'Annunzia. On je čak smatrao njegove futuriste i blagim, kako je on zamišljao zenitizam, na primjer. Onda isto o pomenutom Kalajiću, šta ljudi znaju? Par citata što se vrte po društvenim mrežama 15 godina. Znači, bukvalno. Da, naš hiperborejac. Naravno. Posljednji Evropljanin, to ti je to, staviš. Tako je. Znaš, eto, taj pomenuti citat, Srbin se ne postaje činom rođenja, već na ispitima vrlina, postoje već toliko prešlaka, njega svi znaju i mislim da ga i babe na pijaci znaju. Ali je stvar u tome da nije samo dovoljno taj citat kačiti. Treba živjeti po tome i treba znati kontekst u kome je izrečeno i gdje je on to napisao i kad je rekao i zašto je rekao. Ali ne, mislim, ljudi misle da je on samo bio pisac, on je bio i slikar. Znači bio je jedna jako svestrana ličnost i imao je ozbiljne kontakte i na zapadu i svuda. I sad, znaš, kao ljudi ali on je nama govorio, nikako ne smemo biti podređeni. Znači moramo biti ili iznad njih ili ravni sa njima. Ako si podređen, ti si zgažen. Znači nema pravdanja, nema podređivanja. To je ono što hoću da kažem. Što se mi isto često pravdamo, a to i nacionalisti rade, pa znate kao ti onda počeš njemu da objašnjavaš se pravdaš zašto si nacionalista. Nema pravdanja. Ako se pravdaš, ti si već izgubio. Ako ti njemu znate ja sam Srbin, ali nema tu više, to je kraj. Ti si sa tim ali rekao da nisi. Znači jednostavno, još jedna patologija kod Srba koja je duboko ušla u samu srpsku sušt biće. Mislim da je to Mihi izrekao da u svakom Srbinu čuči Jugosloven spreman da iskoči. To je tačno. Znači, bukvalno u svakom Srbinu, mi smo zaraženi Jugoslovenstvom pa više od 100-120 godina i ono se najviše zapatilo kod nas. I sad mi moramo da se izlečimo, kao što je rekao Vojvoda Đujić, od dve bolesti, od jugoslovenstva i komunizma.
Međutim, komunizam sam po sebi, on je pa izumro, to neke obskurne organizacije ga drže, dobro, ali imaš i univerzitetske profesore koji vedre i oblače i koji su po ideologiji ovog Antonija Gramscija, koji je govorio da treba zauzeti institucije i bio je potpuno u pravu. Dok su se desničarske i konzervativne partije tukle i borile za vlast, komunisti su na zapadu, a i kod nas preuzeli univerzitete. I ti kad preuzmeš obrazovanje, tebi apsolutno ne treba nikakvo mesto premijera, nekog ministra, predsjednika. Zašto bi ti sad sebe ofirao u javnost, da te pljuju i nazivaju raznim imenima, kad lepo sediš tamo u nekoj kancelariji, radiš posao, niko živi ne zna ko si ti i baš tebe briga. A samo štancaš nove i nove generacije levičara, liberala i antisrba. A na našoj sceni se, evo ja prvi kažem, neko će reći kao Milić radi puno, doprinosi. Ne, ja prvi da sam kritičan prema samom sebi. Ne radim koliko treba i ne radim kako treba. Znači, to svi moramo da kažemo za sebe, da smo mnogo uprskali stvar. O tome da jednostavno ne odgajamo te nove generacije, da ih ne obrazujemo, mislim, nego jednostavno, eto, oni su tu i postoje. Da, ali ti što su tu i što postoje, njima će to da dosadi i oni će da odu. Ja znam ljude koji su bivali tu i samo jedan dan čuješ postao, ne znam, komunista, postao liberal, ili jednostavno otišao, napustio sve, radi neki posao, ne interesuje ga tu uopšte, ne zanima. I to je problem kod ljudi, što im isto nacionalizam mnogima, nažalost, postaje zamena za ličnost. Ti njega kad pitaš šta si, kaže ja sam srpski nacionalista, druže, to nije zanimanje. Brate, od čega ti živiš, znaš, nije to samo, meni je zanimanje nacionalizam, što kaže jel se to maže na lep? Ne, brate, ne možeš ti da živiš od toga. Tebi je to ideologija, uverenje, kao što ni komunisti dok nisu došli na vlast nisu živjeli od komunizma. Posle su živjeli, ali, znači, ti sad, brate, imaš valjda neko zanimanje u životu, hobi, nešto. Ne, on je nacionalista. Znači, to je postalo zanimanje, to više nije kažeš ja volim narod, zato sam, ne, ja sam postao po zanimanju nacionalista i to je sad ljudima postalo zanimanje. Veliko profiterstvo, na primjer, mi imamo u samom nacionalizmu. Ti danas imaš, brate, milion brendova nekih, gde svako pravi neke majice, neke tuksilice. Lepo je to. Ja se sjećam kad sam ja išao u srednju školu, imao si dražu, što se opereš ga 2 puta draže, više nema, nestao sa majice. I to ti je bilo to. I tad je bila velika represija od strane režima, tad je vladao Boris Tadić. Znači, bukvalno, čim ti vide to na tebi, odmah skidanje, odmah kreće maltretiranje, posti šta si, pretres. Danas se slobodno radi, znaš, opasno se radi, priča se tu. I onda, govorimo i o nekim diktaturama. Mislim, ovo je smejurija, nije diktatura. Znaš, jeste kleptografija i razbojničke bande, ali sada je neka tolika diktatura i represija da ti ne možeš da se izraziš. Možeš, brate, ti da se izraziš politički. Ali su ljudi sad postali jako veliki konformisti. Priča se o nekim borbama, žrtvovanjima. Nije se ništa nigde preduzelo, na primjer. Znaš, stalno često čuješ nacionaliste kao, znate, komunisti su preuzeli ovo ili ono, liberali su preuzeli ovo ili ono. Brate, naravno da će preuzmu kad ti ništa ne radiš, već samo pametuješ. 100 puta kažeš ljudima, ajmo nešto, ne kao, ne možemo mi tamo, oni su tamo. Pa dođi prvi, pa oni neće doći. Ne vole oni da dolaze kad ti nešto uzmeš. I oni su ti kao i mi, znaš, i oni ne vole da nas, kod oni vole da idu s nama. Naravno da ne vole. Sad, stvari u tome, naravno, nego još jedna stvar, tih nekih trulih koalicija, kompromisa, ne možeš ti da imaš kompromis sa svojom idejom. Znači te, kao što je rekao jedan političar iz 20-ih, naši principi su naši principi i ne mogu se menjati. Znači nama može da pristupi neko i da kaže ja sam progledao, postao sam nacionalista, ok, ljudi se menjaju, nije to, ne možeš ti sad da odbaciš. Evo ima jedan mali, pohvalit ću ga, bio je mali Šomić što je snimao za Nedića. Dečko je bio komunista. Dečko je bio komunista. A dečko je, samo zato što nije, znaš, mnogi su ga napadali. Ali, znaš, kad ga ne napadaš, kad ti njemu malo i predočiš i lepo sve objasniš i
Dečko je progledao, shvatio da je pogrešio i prešao na ispravnu stranu. I to je, da kažem, jedan čovjek spašen, jedna duša spašena. Ali, brate, znaš, ne treba da sad nas vodi sujeta i da se Ego i sujeta i gledamo od ozgo kako ćemo naravno, ponizimo, umjesto da mu damo knjigu, pošaljemo PDF, bilo šta, uzmi tako je, vidi ovaj tekst, tako je. brate, razmisli, vidi, ovo se možda odnosi, fraza odnosi na ovo, čita između redova i tako dalje, znaš. Moramo jednostavno da tu baklju da prenesemo kako treba, a ne sad klincima, mladincima, kako god, 16, 17, 18, 20, 20 i kusur godina, sada mi nešto predstavljamo. Čekaj, vidi, Da, citiraš naše, Ljotića, citiraš, ne znam ti ni ja, Stanislava Krakova, šta ti zapravo znaš o tim ljudima, da li si ti njih dovoljno tako je. i Evo, da, na primjer, ja jako poštujem Ernsta Jingera, to je stvarno i ratnik, i ideolog i sve. Ali mi imamo našeg Ernsta naravno, Jingera o kojima Srbi ne pričaju. Evo, upravo si ga pomenuo, Stanislav Krakov. jeste, Znači, to je život jednak Jingerovom. Avanturista, moderni hajduk, pisac, pesnik, romantik, ratnik, sve u jednom, sve što je Jinger bio. Ali Jinger je, evo, planetarno poznat, o Krakovu ni Srbi ne znaju. To je opet naša sramota, što mi to ne predstavljamo. Mi više opet volimo da Jingera citiramo i kačimo. Nisam protivan, radim i sam, sad ne toliko često, ali neki lep, nešto i knjiga, ja sam čitao njega par knjiga, Radnik je dobar, onda Vatra i krv. Ali jedna stvar je u tome da mi smo Krakova potpuno zaboravili. Taj čovjek, ti prođeš, stoje knjige njegove po knjižarama, niko živi se ne osvrće, ne zna ko je, ne zna o čovjeku ništa ko je, šta je, to je jedna tako živopisna ličnost bila, znači da koji je učesnik i četničke akcije i koji se borio i u oba rata, znači baš i u Balkanskim ratovima, jedna jako svestrana ličnost. Crnjanski isto, koliko je ljudi čitalo Crnjansku, ali to je smor, znate, to smara, to je dosadno, to je napadno. Ko će sad da sedne da čita knjigu tipa od, ne znam, 300-400 strana ili koliko već, ma kakvi to smara. I onda dođeš u situaciju, a ti neko gledate, pomeneš nešto, gledate belo, ali opet, znaš, ne krivim ja te dečake, nisu oni krivi. Krivi smo mi koji ih nismo naučili ništa. Tome se radi. I zato ja se uvijek trudim, znaš, meni nije teško, ja znam, ima ljudi kojima je teško i kažu, meni je to naporno, ja ne mogu da se s njima, znaš. Meni nije teško, jer nisam ja ovdje da ja sebe reklamiram i hvalim, evo ja sam nacionalista i znate, ja sam tu. Ne, jednostavno, meni je cilj da to i posle nas ostane, a ne kao što je rekao lider jedne nekada velike opozicione stranke, kad je rekao, ja sam pokret, ja ću, kad ja umreće i on. Eto, to je jedan od očeva odbaškog nacionalizma, Vuk Maniti. On je to rekao, kaže kao, ja sam SPO i kad umrem ja, umreće SPO. da, Eto, to je, znači, pravljenje od pokreta političkih partija privatnog porodičnog preduzeća. Eto, isto se danas dešava sa srpskom nacionalnom scenom i to se isto dešava gde znaš, ljudi sebe zamišljaju sad da su neki veliki ideolozi, da su neke velike vođe. Znači, šta je problem? Danas, generalno, sad neću da se bavim nešto mnogo evropskom scenom, ali generalno problem kod nas, što su svi kao rogovi u vreći, što kažu, dva Srbina, tri politike, gde ljudi ne mogu da se slože oko elementarnih stvari, gde ljudi ne mogu da se dogovore oko nekih sitnica, znači jednostavno ne mogu neke svoje lične razmirice da ostave po strani. I onda naravno, a onda pričamo o jedinstvu. Kako možemo pričati o jedinstvu kad u ovoj zemlji čak su uspjeli i pederi međusobno da se posvađaju one njihove organizacije, da ne pričamo dalje. Kod nas se ljudi očima ne mogu da gledaju. Znači, ja sam ti, brate, evo, znači, 15-16 godina na nacionalnoj sceni, još kao klinac krenuo i nagledao sam se svega i svačega i naslušao sam se svega i svačega. Znači, sad ti ljudi pričaju o jedinstvu, pričaju o nečemu, znaš, nikakva se kritika ne prihvata.
ni negativna, ni pozitivna, ništa, znači ono, neki konstruktivan savjet, što ljudi su svi onako, kao ja znam najbolje, ja sam najpametniji, ja sam, brate, ono, valjda smo tu da uradimo nešto i za ovu scenu našu nacionalnu, jer realno, brat bratu, na našoj, da kažem, ovoj sceni treće pozicije, znači da ovo što nazivamo ispravnim nacionalistima, a ne udbaškim, brate, nas, ne znam da li ima 1000 ljudi, ako ima i toliko u celoj, znači, ne samo u Srbiji, nego sa sve Republikom Srpskom i ne znam, ja sad ne znam sve ljudi, ne mogu da tvrdim koliko ima i ko je privatno, ko se ne izjašnjava i to, ali ajde da budemo i optimistični, nek ima i 2000 ljudi, ali šta je to? Šta je to? To je smiješna cifra. I mi umjesto, znači, nešto da se sami lepo organizujemo, dogovorimo, ne, svako od nas tera neku svoju politiku, svako je najpametniji, svako sve zna i glavna je stvar kako se učepiti inostranom elementu. Znaš, ono, da mi naš nacionalizam potpuno skrajnjujemo po strani i prihvatamo te internacionalne narative. Pa evo, uzmimo, Francuz je pre svega Francuz. Sarađivat će on s nama, nije problem. Ali on je Francuz. Znači, pre svega, Španac je Španac, Rus je Rus, i tako dalje, i tako dalje. Sad, da ne nabrajam tu sve evropske narode. Ali, još jedan problem samog našeg nacionalizma iz te scene je mnogo polaganja, simboli su naravno važni, ali kad se ti simboli pogrešno interpretiraju i ljudi se onda naprže, da se tako izrazim, na te simbole, kao simbole izvesnih formacija u ruso-ukrajinskom ratu, gde su ljudi podržavali samo zato što oni eto imaju brate, ako pogledamo dobar Black iste Metal to, i tako je, Reelsovi i TikTokove. to da, TikTok, editi i to. Ali ako pogledamo istini u oči, brate, istu simboliku, gotovo pa slično imaju jedna i druga strana, i tetovaže i sve ono, i sad kao, jedni su ispravni, drugi su neispravni. A sad, da ne ulazim duboko u tu tematiku, zna se o kome se priča i o kojim simbolima, jer nemaš ti simbole, ako ti simbole izvrneš na opačke i daš im pogrešnu predstavu i još lažeš da nije to, već da je nešto drugo, ti onda si, brate, pozer. To su ti oni, kako ih zovemo, košer nacisti. Da, košer nacisti. Baš košer nacizam, onaj iz američkih filmova. Niko od njih niti podržava, niti živi tu ideologiju, niti ta ideologija interesuje. Zašto se snimaju svi oni silni filmovi američki, pa onda imaš one organizacije kao što su Arijevsko bratstvo i slični. Samo kriminalci najobičniji, rednici iz kamp prikolica koji pričaju da su oni viša rasa i sad da je neko niža rasa. Pa, na primjer, Nick Fuentes kad je negde pričao, mislim, lik koji brani i opravdava Epsteina, mislim da ne bi smio da ima pravo glasa. Naravno, lik je po merilima američkih rednih nacista rasno smeće. Sad, lik priča kako su, ne znam, nabraja on, znaš, kako, ne znam, balkanski narod, mislim da se baš osvrnuo na balkanske narode, kako balkanski narodi nemaju nikakav doprinos kulturi i civilizaciji. Pa ako ništa, pogledaš, antička Grčka je nastala na tom istom Balkanu, ili idemo dalje, srednji vek, imaš Rimsko carstvo, odnosno istočno Rimsko carstvo, pa imaš Srpsko carstvo, pa imaš Bugarsko carstvo, čak i tu, da kažem, srednjovekovnu Hrvatsku i to. Kao nema nikakvu doprinos, a zato su on je dao doprinos, njegovi Latinosi iz Amerike. Sad, znaš, ali oni to ozbiljno... Dali su doprinos ovi što ističu koji kakve sporni simbole. Tako je. Oni zaista veruju u to. Nije sada, znaš, kao neko je lupio, nije to neki, on se nebitalac, on je lik koji se računa među ozbiljne njuške tamo u celoj toj priči. Znači. I sad šta je najgore, ti vidiš Srbe koji dele tog lika, on je rekao nešto pametno, ali ti vidiš, druže, šta je on dalje rekao. Ne vidiš. Onda dele, ne znam, njima je glavno, obratio se kako se zove, Kapustin, Nikitin, 100 nekih prezimena ima, pa koji svaki Jevrej menja poreklo i menja prezimena.
I sad lik priča, on se obraća braći Srbima. Šta se ti druže, kome se ti obraćaš i o čemu ti pričaš? Ti ćeš kao da nas učiš Da, nacionalizmu. Tako, tako. dođu neki likovi, ne znam, od nekud i sad on mene uči ovdje, ja da budem nacionalista. Druže, mi smo izmislili nacionalizam za vas. Ne, to I priča, sad oni nama, taj Kapustin i Kitin, šta god, on je, jel, po majici Židov, onda je Židov, 100% Židov, čisti Židov. naravno da Nego jeste, sve ide naravno da Rus, sve ide jeste. etnički Rus. On je prešao na tuđu On teritoriju, je da utječe na izdajnik, vlastiti on je narod. izdajnik. To isto kako bi rekao podržavao našeg, evo pričali smo Čedu domu za Jovana Divjaka ili ne znam nija brojni Tako koji je, su tako. otišli da ratuju za HBO ili za HOS, šta oni sad trebaju da budu terori, jeli, pošto se bore protiv JNA ili protiv sad trenutno kao To kvazi ti je, neobolševičkog sistema. to ti je, brate, jedna šizofrenija gdje isti ljudi podržavaju Kapustina, istovremeno podržavaju bukvalno JNA 91. u bici za Vukovar. Znaš, ono, a ako ćemo pravo, ta JNA je u to vrijeme jeste bila komunistička vojska za razliku od vojske kakva god bila Ruska federacija. Evo odmah da se ogradim i da uskratim razne kritičare. Moje mišljenje o predsjedniku Ruske federacije isto kao i o predsjedniku Ukrajine. Znači, ono, dva klovna i dva propaliteta koja su u tim funkcijama. Jedan isfrustrirani starac koji je zamislio da je Petar Veliki. Eto, znači, a bit će zapamćen kao onaj Šujski, onaj propali ili lažni Dimitrije. Eto, tako će biti zapamćen. Ali je to problem, šta se teba kažem, problem je znači te estetike i toga. Evo da se Srbi 90-ih u zadnjim ratovima držali samo priče o estetici, mi bi gore prošli nego u Drugom svjetskom ratu. Znaš, one priče o Ratku Mladiću, kako je skidao kokarde, kako je on bio komunist. Jeste on skidao kokarde, ali je istovremeno govorio da nema mjesta partizanštini. Tako je, tako je. Znači, jednostavno, srpska trobojka i to je to. Nema sad da se mi delimo na ove i one, jer to bi neminovno došlo do nekog sukoba, a ostalom, kakav bi on komunizam mogao tu da brani kad je komunizam propao i raspadom JNA. Znači, nema on šta da brani. Vojska Republike Srpske nije komunistička vojska. To sam baš skoro čuo i jako sam, znači, ono, što bi rekli, izneverovo i morao sam da reagujem u nekoj priči, kao VRS je bila komunistička vojska. Ja rekao, da sam juče umro, ovo ne bi znao. Znači, prvi put čujem, a to su ti ljudi koji, ono, što bi danas se klinici izrazili, larpuju, znaš, po Telegramu i po TikToku i kao, znaš, oni su i sa Ustašama, bratime, jer, znate, to je antikomunistička borba. Pa, brate, ne znam kakav komunista... Bilo i njih su spačavali su Srbe, znaš. Ne znam. Domobrani su bili regularni, možda i crna legija tu i tamo, znaš. Da. Znači, brate, ne znam kakav komunista s druge strane da ja ne mogu Ustašu podržavati, pa nema te sile. Znači, ali ljudi je problem. Ali to je sve do neupućenosti, do neobrazovanja, znači jednostavno, ali opet, neznanje nije opravdanje. Ti u današnje vrijeme imaš dostupnost svemu. Mi nismo imali, ja sam morao sam da nalazim i knjige i ovo i ono. Oni imaju sve na tacni, ali njih to ne zanima. Njima je moda, mnogima da budu to što jesu. I šta sam teo tu da kažem, stvari u tome, znači da kad su ta neka teška vremena, kad je rat, kad je kakva estetika, kakvi simboli koje neprijatelj uzeo, poganio simbole, odbaci simbole. Ne možeš jednostavno, znači da ih vratiš da pripadaju, jednostavno ne koristi ih i gotovo. A ljudi što je ne shvataju, već pomenuta priča o Evropi nacija, to je jedan lep koncept, ali utopijski. Kao što je utopijska bila i Mussolinija fašistička internacionala, kao što je utopija i cijela ta priča o internacionalnom nacionalizmu, to je, kako bi rekli, nacionalni komunizam, znate. To je ta priča, to je jednostavno neke stvari su nespojive i to se ne može da spoji i to uvek će problem generalno samo koncepta Evrope nacije u tome što ljudi ne shvataju jednu stvar da, mislim shvataju, ali pokušavaju da ne vide tu stvar, da svaka nacija u Evropi ima problem sa nekom drugom nacijom, da nijedan narod na drugo pače zemlje, pogotovo kod nas kod nas imaju svi, pa kad bi kod nas svi dobili svoje, Srbije ne bi ostalo ništa. I obrnuto, kad bi Srbija isto krenula da čerupa druge, malo bi šta ostalo. Znači svi imaju pretenzije, ali opet po istorijskom pravu treba gledati, ako već gledamo tako, istorijske nacije.
uvijek mora imati prednost. Ne može sad neko ko se formirao u tipa 21. veku, naravno, kad se stvori neka nacija, to je bespovratan proces. Naprimjer, ovi Montenegrini. Oni su napravili svoju naciju i to je više nemoguće vratiti u srpsku naciju. Ja iskreno ti kažem i ne trebaju nam. Oni su takav jedan defekt, kao isto kad slušam ljude kao treba, ne znam, osvestiti Hrvate, muslimane. Čekaj, šta će meni neko opet 400 godina izdaje, ubija, prodaje i onda kao pa mi smo sad braća. Koja braća, dokad? I opet, i mi bi kakvi jesmo pristali, ali oni ne bi, zato što oni nikad nisu iskreni, što bi oni uvijek išli na to da nas pobiju, da nas istrebe. Sad, evo, do juče su govorili za sebe da su Turci, sad jednom Srbe proglašaju se Turcima, kao mi smo sad pravoslavni Turci, a oni su Bošnjani i ne znam šta sve ne. Dobro, nisu oligeti. To su konstrukcije nacija nastalih u Holiday Innu ili nastalih u bolesnim deluzijama šizofrenog Ante Starčevića ili tako nastalih, ne znam, juče, nastalih 2022. u takozvanoj specijalnoj vojnoj operaciji, pošto ta nacija nije bila kompaktna, jedinstvena, dok nije prepametni pravoslavni car pod navodnicima započeo jedan rat koji iz kog ne zna da se izvuče. Znači, brate, ako nisi nameravao da ga dobiješ, ne treba da ga započinješ. To je jednostavno stvar logike, ali rat je danas najveći biznis, kao što je i danas patriotizam postao najveći biznis. Ima jedan dobar citat koji sam ja pre mislio da je zlonameran, ali kako, znaš, malo čovjek razmisli, tačan je. Kaže, patriotizam je posljednje utočište hulja. Evo, pogledajmo danas u Srbiji vlast. Nikad više zastava, a nikad većih izdaja. Ali svi su patriote i svi se kriju iza patriotizma, da mogu da kradu, da ubijaju, da otimaju, da izdaju, da prodaju. Ne znam šta bi onda radili izdajnici kad bi se oni dokopali vlasti, ako su patriote takve kakve jesu. Upravo tako. I onda u tom cijelom brlogu gdje su s jedne strane znači lažne patriote trenutno na vlasti i s druge strane neka opozicija koja po meni to su i dalje oni ostaci raskola Miloševića i Stambolića, odnosno desni i levi komunisti. Ta struja koja je ostala od Miloševića i njegovi repovi, to su desni komunisti, a ovi su levi komunisti. Trenutno su desni komunisti dosta jači i po meni desni komunisti, lažni konzervativci, tradicionalisti, ostali su nama mnogo veći neprijatelji nego otvoreni levičari komunisti. Ti, brate, sa otvorenim levičarem znaš na čemu si, ali ti kad imaš horde raznih kvazi patriota koji se kriju iza toga, koji se kriju iza Kosova, koji se kriju iza Republike Srpske, koji se kriju iza Srbije, iza svega, oni su mnogo veća opasnost, jer oni su nama opoganili sve simbole. Oni su nama oteli i zastavu, i grb, i himnu, i državu, i sve su nam uzeli. I sad mi, pazi, ovi protesti koji traju, koliko već 15-16 mjeseci protiv vlasti, to imaju dosta svojih mana. Ja kao aktivni učesnik imam pravo da pričam o tome, ali ima jedna jako pozitivna stvar koja se tu desila, a to je da su simboli konačno vraćeni gde pripadaju, da su oteti iz ruku vladajuće hobotnice, znači naše i zastave. Nikada pre ti nisi mogao vidjeti ovoliko srpskih zastava, ovoliko srpske simbolike i toga na protestima. Ali sad se to vratilo, ti imaš zastave i sa Hristom i Kosovo i nema predaje i sve, što je bilo nezamislivo ranijih godina. Petog je bilo, nego mislim ovo sada na prethodnim, ne znam, protiv nasilja za Rio Tinto i to je bilo nezamislivo. Sada je već problem i ovim komunistima tu raznim liberalima koji skiče svaki čas, ali oni da li svesno, da li nesvesno, ali ja premislim svesno, namjerno govore i rade neke stvari da bi vladajući režim i njegovi kerberi medijski imali materijal za paljbu. Nekim izjavama i nekim ponašanjem dela ljudi koji su, da kažem, opozicija, koji su
koji su ono kao protivnici vlasti. I o tome hoću da kažem da to što smo mi protiv vladajućeg režima i što su oni protiv vladajućeg režima, mada ja ne razumem zašto su oni protiv vladajućeg režima kad je taj vladajući režim uradio sve ono što oni nisu mogli ili smjeli. Taj vladajući režim je skoro pa priznao Kosovo, ovdje samo fali potpis. Formalno sve je završeno, samo znači formalnost čisto da se potpiše priznanje. Imaju po 2-3 gej parade godišnje, imaju znači stvari takvih, a to da ne pričam o obesmišljavanju patriotizma, o tome da su sve navijačke grupe preuzeli, što je bilo nezamislivo prethodnim režimima. I sve prolazi mirno. Radi se posao, biznis cveta i to je to. Sad stvar je tome znači da mi se nalazimo kao da kažem srpski nacionalisti i grupe i pojedinci i kako god između Scile i Haribde. Znači nalazimo se između Scile koja je lažni taj patriotizam i Haribde uvek gladne takozvane opozicije koja samo čeka svoj trenutak za smenu. U stvari to su ti dve strane istog novčića. To je kao Two-Face iz Batmana. Znači ima baca, a u stvari na kraju se ispostavi da je sa obe strane isto. Znači on cijelo vrijeme pobeđuje, on ne može da izgubi. Znači ti šta go kažeš pismo glava, on baci i on uvek pobeđuje. Znači uvek je njegova što kaže kuća nosi, kuća pobeđuje. Evo, htio bih mi se nalazimo... Završi slobodno. Mi se nalazimo baš kao Odisej kada je išao kući iz Trojanskog rata i prolazio između Scile i Haribde. I mi se nalazimo i on tu mora da žrtvuje, pošto ova Scila ima 6 glava, a Haribda ako usisa guta sve. Scila je pojela 6 njegovih mornara, ali su ostali preživjeli. Šta je poenta? Hoću da kažem da mi šta moramo tu da žrtvujemo? Ne ljude kao ljude, već moramo da žrtvujemo svoj ego, da žrtvujemo svoje sujete i neke razmirice ako mislimo da nešto možemo da uradimo u celoj ovoj priči. Ako ne, možemo svi lepo da idemo u penziju i da se ne zanimamo više ovim i da jednostavno jer šta onda mi onda tu radimo. U celoj priči najvažnije je to da mi moramo žrtvovati svoj ego, da sujete idu po strani, da bi se moglo nešto uraditi. Inače, ovako može da se priča i da se radi još 100 godina, oni lepo, baš i briga. Pa njima ovo odgovara ovako stanje. Prvo, znači, potpuno kolaps nacionalne ideje koja je prvo 40 godina se vuče kroz blato i sad kad je se, da kažem, donekle i očistilo od tih udbaških elemenata koji su već i zastareli, neki su i pomrli, neki u penziji, neki ovo, neki ono, mi i dalje ne radimo ništa. Ništa se ne preduzima, ništa se ne... nema tu. Evo ti, svako ode, i onda ti dođe neko i priča, ti si, ne znam, radiš za ovog i za onoga. Znači, dokle su oni obesmislili ceo patriotizam? Ja sam išao, to je bilo za 15. mart, kad sam išao, znači, ceo Beograd, kolaps, ne idu busevi, ne ide ništa, ja sam peške krenuo dole. Znači, ima se šipči dobro. I, ljudi izlaze, masa ljudi, ja u crnom sav, znaš. I žena jedna izlazi kao, ni 5, ni 6, ona kao, pa gde si krenuo takav? Kaže, na protest. Kaže, što si se tako obukao, mislit će neko da si ćaci. Znači, on je uspeo da određeni stil oblačenja, koji je naš stil oblačenja, crni, kačketi, casual, on je to uspeo da implementira. Tako je, uspeo je da prisvoji to je zato što ti tu, on se samo time bavi u životu, on ništa drugo ne radi, on samo se bavi spletkama i prati, u tome je 37 godina, znaš, i ne možeš ti njemu da pariraš, da ga napadaš na njegov način, jer on zna sve te spletke, mislim, ja verujem da je on čitao i ovog, kako se zove, psihologiju Gomile od Lebona, a verujem da je čitao i izvesnog doktora iz Nemačke. Da. Tako da, jer to su neke stvari kad pogledaš u propagandi vrlo slične. Znaš, što kažem, oni su uzeli neke stvari iz tog perioda i prilagodili današnjici. To mi isto treba da radimo. Ne možeš ti današnje vreme da 100% prilagodiš ni Ljotića, ni Kodreanua, ni bilo koga od starih
ideologa iz 20. i 30. Jer mi sada živimo u 2026. godini, uskoro će i 2030. Znači mi ne živimo, to je 100 godina, mi ne živimo tada. I ne može se isto, ne možeš ti sad, ne znam, kao D'Annunzio u Fiume, da uletiš sa nožem u zubima ili, znaš, malo se to radi drugačije. Pa evo, uzmimo, znaš, kao krenu ljudi, kao što niste, ne znam, nacionalisti na Kosovo, ovo ono. Pa Srbija je 1878. izborila nezavisnost i 3 su se vladara promenila dok se 1912. Kosovo nije oslobođeno. Ali je stvar u tome što je država tada radila i što je država pripremala i što je naoružavala te odrede i slala. A vidimo mi šta je bilo sad sa ovom katastrofom dole pre 3 godine, kad su ljudi samo potpuno uzaludno izginuli. Zašto? Za ništa. I ništa nije urađeno, samo je šteta napravljena. A onamo su, to je bila četnička akcija koja je finansirana od uticajnih i bogatih ljudi u Srbiji, od kojih je bio jedan i Đorđe Vajfert. I ona je podrila toliko osmansku vlast u tim predelima da je vojska samo ušla i u 2 bitke potpuno uništila turske trupe. Znači, konstantni napadi su bili i na njihove kasarne, i na karaule, i na patrole, i na sredstva snabdevanja, koja su potpuno uništena. Vojska je ušla i nanela teške gubitke neprijatelju i porazila ga u 2 bitke. A danas ljudi, znaš, ti pogledaš, ti si nacionalista, danas od svoje neke male plate odvojiš nešto da bi mogao da naštampaš neku nalepnicu ili, ne znam, sprej da nešto išaraš zid ili, znaš. I svako će da te etiketira da si plaćenik i... Da, još te etiketiraju i jedni i drugi i treći, svi te napadaju. I tvoji te napadaju. Naravno, jer sad je tu primat ko će da bude glavni i ko će da se pita. Zato, jer kod nas je postalo to da se ljudi mnogo bave trivijalnim i nebitnim stvarima. Ko je šta radio, ko je gde bio, ko je s kim pričao, drugo, to je potpuno nebitno. Bitno je šta ćemo mi ostaviti iza sebe i da li će ova ideja umreti sa nama, kao što reče Vuk Drašković, umreće SPO sa mnom, ili će ostati da živi posle nas. Jer ako ona umre s nama, mi smo krivi, mi smo poslednji. I zašto mi to radimo, šta mi to radimo, zašto? Jer kao što je nama neko preneo tu ideju, kao što je i meni neko preneo, moja je dužnost da ja prenesem dalje. Ja ne mogu sad živjeti s glavom u oblacima i sad ću ja da maštam i da zamišljam kako ćemo mi sutra preuzeti vlast u ovoj zemlji i kako ćemo mi odmah da rasporedimo, pa ne znam, ja ću da postanem ministar, a ti ćeš da postaneš novi Dodik ili ne znam šta. Ne može, brate, nema od toga ništa. Znači, jednostavno nosiš dalje. Nekad, negde, nekad će neka generacija uspeti to da uradi. Mi nećemo, jednostavno, jer prvo nas nema, drugo smo razjedinjeni. Svako od nas nek radi ko može. Kao onaj vrabac što lego na zemlju pa nogama podigo noge ka nebu da drži nebo da ne padne. Kao ti ne možeš ništa. Pa kaže ja sam uradio koliko mogu. Neka uradi svako od nas koliko može i dosta. Svako svoje nek uradi i dosta. Znaš kamen po kamen i sagradio si dvorac. Spominjao si i evropski internacionalizam i ne znam, pričali smo o nekom bratimljenju sa Hrvatima koji meni isto tako ne dolazi u obzir, jer evo, ne znam ti, majka mi iz Slavonije, porijeklom su njeni sa Korduna i sad od malih nogu, ne znam, kad sam išao u goste rodbini tako, ovako, onako, imao sam tu nije verziju, nego bio sam isprovociran od strani Hrvata, tako da jednostavno ne dolazi u obzir. A opet smo se dotakli teme rajinskog mentaliteta, koje je još jedna od pošasti kod Srba, jer da meni sad neko kaže, pogotovo od ovih susjednih novonastalnih nacija, da je sve to srpska mitomanija, kao što je pokrštavanje, vidi ovako, samo ću ti reći jednu stvar. Znači, stvar je što nije ni produkt komunizma, ni produkt liberalne demokratije, ni rata, ni bilo kakvog sistema. Moji bliski rođaci sad, to su ljudi od 40-45 godina, od oca Srbina, majke Srpkinje, njih dvojica su postali Hrvati. Ostali da žive u Hrvatskoj. Hrvati su, djeca će im biti sutrašnje ustaše. Tako da to je stvar koja vidim iz svoje, iz prve ruke, sa vlastitim očima gledam takve stvari, znaš.
Da, mi smo narod koji nije sposoban toliko da nasilno asimiluje druge narode. Ne kažem ja, asimilovali su se manji neki narodi koji su kod nas živeli, i Cincari, i Vlasi, i ovi među Srbe. Ali neke prisilne asimilacije koje su radili drugi narodi, to Srbi nikad nisu radili. Za razliku od Hrvata koji to rade agresivno i ostalom među Hrvatima kao i Ukrajincima, oni su produkt svih nacija koji su tu živjeli. Znači, Hrvati su nastali od Srba, od Nemaca, od Čeha, Slovaka, Jevreja, od svih, znači tu jednostavno, da kažeš, splačina od naroda, i sad oni nekome nešto pričaju i nazivaju, ne znam, nekoga ciganima ili kako god već. To su kompleksi, to je jednostavno nedefinisanih naroda koji se mržnje, a ne znam zašto ne mrze Nemce ili Mađare kad imaju značajan postotak Nemaca i Mađara. Pogledaš im samo prezimena i vidiš koje je prezime mađarsko, koje je prezime nemačko. Ali oni nemaju postotak mržnje prema njima, već prema Srbima. Jer oni smatraju da su Srbi nema nešto uzeli i oteli. Pošto su oni bili kmetovi. Oni su stari goti. Tako da... Da, ali oni su bili kmetovi u Austro-Ugarskoj imperiji, a mi smo bili vojnici. Ratnici koji su služili imperiji kao graničari, i ti si tu bio privilegovan. Nisi morao da radiš ništa, da plaćaš porez. To je da ratuješ kad dođe vreme i to je to. A ovaj kmet šta će svaki dan na njivi, dođe onda Starčević i Frank naprže i da su za to krivi Srbi, a ne Mađari, a što će reći da su iz Beča i Pešte išli te priče na Hrvate. Ali to opet ne abolira njih. Kao što kad mi kao kažemo što grešim, kao Ustaše su, ne, Ustaše su jedna minorna skupina fanatika. Ne može Ustaša sam, koliko ih je ušlo na 2 kamiona u Zagreb 41. da pobije onoliki narod. Znači njih komšije, ljudi koji veze nisu imale s Ustašama, koji nisu ni znali da Ustaše postoje, čim je rat počeo, oni su odmah krenuli da ubijaju svoje komšije, prijatelje do jučerašnje Srbe. Znači nije tu do nekog Pavelića toliko i ne znam koga, koji ih je odjednom otrovao mržnjom. Ta mržnja je postojala, zato što se oni tome uče od malih nogu, kao i muslimani u ostalom. A mi opet, naročito u velikim centrima koji su, mislim, a to je realno i Banja Luka, koliko sam čuo, i tamo ima dosta, i sam si mi rekao, raznih liberala, komunista i ostalih, koji kao da nisu vidjeli rata i nisu vidjeli šta se dešavalo tamo. Ali ovamo isto, ljudi, Beograd, Novi Sad, ti tako gradovi koji su, da kažem, u centru, oni nisu osjetili jednostavno šta znači hrvatski nož i muslimanska čakija, i njemu je to apstraktna pojava, njemu je to on jednostavno nešto što on... I onda te ljude čovjek može i da kapira, ali nekoga ko je bio, ko zna, ko je svedočio da on jednostavno tera neku drugu priču, znači ili je plaćen ili je lud, ja ne vidim neki drugi razlog. A mi smo opet, sam pričao malo pre asimilaciji, narod koji je drugim narodima dao sijaset svojih velikana. Evo, na primjer, Šandor Petefi, najveći mađarski pesnik, se stvari zvao Aleksandar Petrović. Srbin, čisti Srbin bio, znači koji je se mađarizovao. Na primjer, jedan od vođa bugarskih ovih komita, njihovih četnika, je bio učitelj Srbin iz Beograda koji je došao u Makedoniju da bude učitelj i tamo se slizao s Bugarima i bugarizovao se i postao jedan, zaboravio sam mu ime, postao jedan od vođa bugarskog nacionalnog pokreta. I mi smo uvek imali na izvoz tih ljudi. Onda isto kako je manipulisati ljudima neznanjem, ono što sam pričao za Deobe. Oni stalno citiraju Deobe pogrešno. Oni ne znaju šta tamo piše, ali oni teraju tu priču kao rekao Dobrica Ćosić. Lažeš kao da ti Dobrica Ćosić napravio. Jeste, Dobrica Ćosić napisao nešto 10, ali oni tvrde kao da je, brate, uzmi, pročitaj knjigu, lako je dostupna i vidjet će šta piše. Ali njima nije u interesu ni da pročitaju to, jer oni znaju u stvari da lažu. Oni su svesni da... Oni ne bi znali šta znači termin mitomanija da nema Srba, eto. Ne, oni ne, pa oni su prvi mitomani. Pogledaš tu šizofreniju kod njih tamo gdje istovremeno slave Tvrtka i Kotromanića i slave Mehmeda Osvajača koji je ubio posljednjeg Kotromanića i pobio cijelo bosansko plemstvo i zapalio njihove povelje i to. I ti onda gledaš, to je jedan jako bolestan i šizofren narod, o tome još pričao i Meša Selimović
da su jako teskobni i loši ljudi. Ali a ovamo se naš prikazuju uvek kao kao oni su kao raja. Ja kad čujem ta izraz raja, ja brate, što bi rekli, sad se ospijem, brate. Znam odmah da je neka prevara u pitanju. Pa branili grad, to je Sarajevo u A evo sad kratkim najče za kolama i prijedlog. starkama Ma da, jeste. goloruki napadali drogirane srbočetnike s pancirima i tako, znaš. Ma te priče iz hollywoodskih filmova, ja ne znam ko više veruje u to. Mislim, dobro, njima odgovara da veruju u to, ali meni su oni jasni i to je u redu. To je u redu, ja ne napadam zato što oni to tvrde, teraju svoju politiku, svoju priču. Meni su problem Srbi koji to rade. Onda isto, što sam htio da se dotaknem jedne priče o našim, ajde Rusija, Ukrajina, to petljanje, ajde šta znam, ljudi se opredeljuju kao slovenski narodi, pa ovo, pa ono, ali najjača su mi ova opredeljivanja Palestina, Izrael i to. Da. Druže, da kažem jednu stvar, moje mišljenje o njima je na našoj sceni jasno. O Izraelcima, Jevrejima i to. Naravno. Ali, da Palestince koji su dali 50% mudžahedina, znači na mala Palestina je dala više nego ne znam, onoliki Iran ili onoliki Pakistan. Znači dala je više procentualno, znači ne da bude kao procentualno, nego pola je njenih, polovina su ostali. Znači ostali svi, koliko je 50 muslimanskih, samo, znači zvanično samo... Bliskog istoka, da. Tako je, samo Libija, Libija i Irak nisu poslali, nisu poslali svoje borce. Možda je neko došao... Iran je također bio dosta zaslužan, kažu mnogi da su to bili pojedincima, međutim, dosta je njihova vlada, da se razumijemo, tad gurala sopstvene ljude u... Naravno, njihova služba je, prvo su kažu, pa oni su bili samo instruktori, pa dovoljno, šta će više, pa dobar instruktor ti vredi više nego zlato u ratu. Da se razumijemo, ovo je globalni konflikt koji ne možemo da poredimo sa nekadašnjom situacijom, ali ne možemo da ignorišemo neke stvari, tipa sada ja ovdje javno u Banja Luci, u sred Republike Srpske, da ja podržavam Iran ili podržavam Palestinu ili nosim onu zastavu Arapa, eno imam i brate, ne znam nija, pošto mi otac izdavao nekim esforcima kući, ovo ima tu zastavu, ali ja sad da izađem na ulicu i da skičim free Palestin, brate, pored mene da ide ratni vojni invalid u kolicima, bez noge, bez ruke, bez obe noge, bez glave, bez mozga, znaš, mislim, suludo su, to vodu neku suludu dimenziju srpskog nacionalnog, ne znam, mislim, ni to internacionalno. Pa to ti je jednostavno, ulazi su neke šizofrene situacije, bavljenja nekim stvarima, prvo koje mi ne možemo da promenimo, drugo koje su jednostavno totalno nebitne za nas, mislim šta mene briga za Izrael i Palestinu, koliko ratuju, što se ubijaju, pa oni tipa ratuju od kad su nastali i sad ja nešto se posebno bavim tim. Nego, znaš, ljudi vole da kukaju za tuđim nosilima, što bi rekao naš narod, znaš, baviš se tu nekim nebitnim stvarima za našu priču, znaš, mislim, jako je loša situacija i sumorna, ali dobro, sada ne bude samo da kritikujem, ima i dosta pozitivnih primjera, gledaš i u omladine dosta dobre koja hoće i da uči i da sledi i da radi nešto i to. Znaš, bitan je taj odgoj, ali je prvenstveno najvažnije ako si ti to poneo iz kuće, to se kasnije nadograđuje. Ti si, ako si osnovu, što rekao Momo Kapor, patriotizam, to te baba kući nauči. Znači, ako si ti poneo to osnovno iz kuće, tebe ne mogu da zarobe internacionalne ideje. Mislim, u redu, naravno, saradnja, neka podrška, oni sarađuju sa mnom, ja s njima, nećemo se sad mi izolovati ko Severna Koreja van sveta, ali kažem sad neko podređivanje njima i sad šta će reći neki tamo Francuz, neki Englez, neki Nemac, bože, ne interesuje me uopšte šta će oni da kažu. Oni su dovoljno rekli kroz istoriju, tako da ne moraju više ništa da pričaju, ali ti kažem da mi prevashodno moramo gledati sebe, moramo zastupati naše ideologe, kao što su Kalajić, Crnjanski, Ljotić, Micić, Njegoš, ja Njegoša uvek vidim kao ideologa, pa Karašanin,
Ima dosta kvalitetnih. Jovan Dučić, na primjer, koji je dosta skrajnut u svemu, a jedan sjajan i pisac i bastion srpske ideje. Jedan veliki bastion srpske ideje, međutim, nekako je uvek ispod leda, uvek je nekako ispod površine. Znate, ljudi najčešće citiraju neke njegove ljubavne pesme i to. Ali znači čovjek je bio ozbiljan nacionalni radnik. Ali to je ono problem što umjesto naših ideologa, naših boraca, naših radnika mi uzimamo strane. Da, evo više se više se ne poštuje i uzdiže i promoviše na internetu od strane nekih nacionalnih informacija Korneliju Kodranu. Poštujem lik i djelo, ne svaka čast, ima čak i portret jedan što sam dobio, nebitno, ali zašto ima dobre reelsove, ima dobre TikTok edite, mnogi nisu, ko je išta od tih ljudi što guraju, što promišljaju Kodranu, ko je išta pročitao, razumiješ? Eto jedna, ne znam, formacija, jedan pokret je štampao knjigu, koliko primjeraka, ne znam, to što je bilo dostupno da se pročitalo se. Ko je od njih šta pročitao? Tako je, znači knjiga, on je jako dobar ideolog i to, ali on je ipak više bio za rumunski narod. Znači neko ko je, kao što je i Primo de Rivera za španski i ostale. Znači to su, mislim, dobro, pazi, postoje neke stvari koje se mogu uzeti, koje se mogu primeniti, ali sad da ja kopiram celu ideologiju nekog lika, stranca, je malo, da kažem, sulud. Ima pametnih stvari, i o demokratiji, i o liberalizmu, i o nacionalizmu i sve, ali ja mogu njega da citiram i čitam i ovo, da on kritikuje demokratiju, kritikuje liberalizam, ali ja ne mogu biti njegov nacionalizam. Znači ja ne mogu biti rumunski nacionalista, ja ne mogu biti španski nacionalista, pa sam Primo de Rivera i kad je dolazio kad je Mussolini pravio pokušao napravi fašističku internacionalu gdje bi se naravno on pitao za sve, Primo de Rivera je iz poštovanja došao ali je rekao, kaže, mi ćemo samo doći i prisustvovati ovdje, ali, kaže, španska falanga neće uzeti učešće u radu, jer, kaže, nama su interesi Španije iznad svega. I sama ta izjava je dovoljna bila da takva priča doživi krah, jer je nemoguće. To je isto što će se desiti sa konceptom Europe nacija, u stvari što se desilo ovim ratom u Ukrajini, gdje je toliko slepilo većine pokreta u Europi, da je to zastrašujuće, da su svi ideolozi Europe nacija od, ne znam, Benoje, Venera, Kalajića i svih njih koje sad, da ne nabrajam sve njih, koga zanima može sam da nađe, svi su pali u vodu ovim ratom. Zašto su pali? Zato što ljudi koji su, kad kažem, njihovi sledbenici, popljuvali se po njima. Ja nisam sad neki ekstremni rusofil i to, ali ne možeš ti da isključiš Rusiju iz Evrope. Rusija je evropska zemlja. Znači, ti nju moraš da računaš u Evropu. Pa sad ćemo reći da mi... Zemlja koja je izrodila mnoge filozofe, pjesnike, pisce, književnike, mislioce, ratnike, političare, vojskovođe, careve. A ne možeš, ali neko to hoće da isključi i sad njoj, kao kad bi sad neko u sukobu, ne znam, sutra da se sukobe Srbija i Montenegro i sad bi se pričalo o nekim crnogorskim nacionalistima, znate To je ta priča, druže, ti nemaš utemeljenje, nemaš, kakva si ti nacija nastaješ u 21. veku. Da. Mislim, možeš da nastaneš, ali nemam ja protiv, nek svako pravi svoju naciju, ali pravi je odakle si krenuo, od sebe, a ne ti sad uzimaš i praviš iz srednjeg veka ili od nekud otimaš tuđe. Otimaš Srbima tvrtka, a Hrvati kad su htjeli da ukradu Marka Pola, pa im Italijan rekao, ostav, nismo mi Srbi. Da. Kad su htjeli da i njega proglasi za Hrvata, kaže, ostav to, kaže, nije to, kaže, nismo mi Srbi pa da uzimate. Oni isto pobiju Tesli celu familiju u Smiljanu, zapale kuću, sruše mu 91. spomenik, a sad kao stave ga na novčanicu. Lepo je rekao Dučić, to je jedan narod koji se ničega ne stidi, što jednostavno nema obraza, ni za što. I sad, neko će sada kaže, pa kao, znate, to je stvar prošlosti, treba zaboraviti, treba oprostiti. Prvo, nemam ja pravo da opraštam nikome ništa, naročito ne
nekome ko ne traži oproštaj. Oproštaj se daje, to i hrišćanstvo govori, oproštaj se daje onome ko traži oproštaj. Ne možeš ti da juriš njega i da ti njemu daješ oproštaj ako ga on nije tražio. Jeste lepo rečeno da kako se zove, oproštaj može da se traži da ne mogu sinovi odgovarati za grehe svojih očeva, tačno je. Ali, ako sinovi žele ili unuci da ponove ono što su očevi radili, ne znam da dalje šta pričamo, a oni žele da to ponavljaju i ponavljaju uvek. Svaki rat oni iskoriste, ali nikad nisu išli na nas jedan na jedan, nego su kao psi išli iza nekog gazde i uvek su nam pravili probleme. Znači, nas su više oni pobijali nego bilo koji okupator koji je došao u ovu zemlju. Znači, ovi naši ovamo otpadnici i lažna braća. Onda sad da, što sam malo pre, opet skačemo s teme na temu, što sam malo pre pomenuo koncept oko ideologa i to, na primjer za Micića Ljubomira, koji je napravio koncept barbarogenija. Barbarogenije, bar po meni, kako ja smatram, barbarogenije mitski je Marko Kraljević. A pošto znamo da Marko iz istorije, Marko iz mita nije isto, pravi barbarogenije koji je nastao, kojeg smo imali, to je bio Karađorđe. Vožd Karađorđe je to oličenje baš tog duha, tog barbarogenija. Znači, genijalni varvarin, to je on bio. I Micić je imao jedan lep koncept u kom je govorio da ne treba evropeizovati Srbiju ili Balkan, već balkanizovati Evropu. Jer Evropa, znaš, uvek kao i da se pežorativno i negativno se priča o Balkanu, taj Balkan, Balkanci, a da se ne lažemo, antička civilizacija nastala na Balkanu. To su kompleksi ovih severnjaka koji su dok je ne znam, na Balkanu izgrađivani gradovi, spomenici, statue, cvetala filozofija, ovi su gore, da prostiš gologuzi, skakali preko vatre, znaš. I sad oni kao nekome, taj Balkan. I on je smatrao da je Evropa jako iscrpljena ratovima, prvim svetskim i to, i da je izgubila tu svoju esenciju životnu i da joj treba ta divlja krv Balkana i da treba Evropu, da bi ona se vratila na svoje stare puteve s kojih je skrenula, da je treba balkanizovati. Međutim, nažalost, kako vidimo da se Balkan evropeizovao u tom negativnom smislu, ne u pozitivnom, nego baš u najgorem negativnom. Zato što mi danas... Trenutno nekako, izvini, možemo samo da gledamo kroz negativni smisao Evropu, trenutno pod okupacijom. Da, danas da, jer prvo, znači, kao što je Špengler rekao, Evropa je život, zapad je smrt, ali tamo sad samo postoji zapad. Sve ono što je nekada Evropa bila, sve to što je ona davala, to ne postoji, to je jednostavno uništeno, to je umrlo i sad, znaš, kao mi dalje se zanosimo nekom pričom kao internacionale, saveza, bratstva, pa oni i dalje na nas gledaju sa visine, to je jasno. Postoje tu neki pojedinci, ne mogu sada kažem da su svi takvi i to, postoje tu pojedinci koji nas i gledaju dobro i koji nama imaju lepo mišljenje i koji nas, da kažem, i vole, ali generalno i dalje imaju taj zapadnocentrični stav prema nama. Čak i njih uzdižemo više nego sami sebe, ponižavamo se kao da mi nismo taj drevni narod koji tolike junake stvorili. Apsolutno. Znači mi možemo biti samo uzor svima njima i celom svetu, a ne sad da mi tražimo pored naših junaka od, da kažem, Kosova do 1918. Znači ne moramo sad ići cara Dušana, nema ići to, ali da kažem, ajde idemo od Kosova gdje je krenuo taj mitski arhetip, jer se posle toga sve nama se istorija računa pre Kosova i posle Kosova. Znači, i sad ne moramo ići dalje. Znači dovoljno je odatle do, da kažem, pa što da ne, i zadnjih ratova Republika Srpska je realno jedina pobjeda srpskog naroda u ratovima 90-ih. Znaš, sad ljudi kao jesmo mi držali 80%, ali jednostavno bilo ili uzmi ovo što ti se daje ili ćemo da vas uništimo. Mislim, realno NATO bi nas zgazio tamo, ko što je mogo da nas zgazio. Pa su oni bili najjača sila od tog vremena
i niko nije ni mogao da ih zaustavi ni da ih pobedi. Bilo je, uzmi šta ti se nudi i to je to. Mi upravo zato ja mogu sad da se šetam slobodno, šetam se u ovoj majici sa zastavom kako god hoću, zovem se Miloš Trifunović, a ne Murat Turković i to je što mnogi ne shvataju i zato mnogi Ne bi te domalo to. uvažavaju našeg generala koji je zadužio Tako, da. u 20. vijeku To najviše sad, sigurno narod s ove strane Drine zadužio i ne tako je. da niko ludo Sad dijete kaže protiv njega. se pojavljuju neki tipovi koji se isto predstavljaju kao rodoljubi, znaš, kao oni su savršeni i to. Neću da ih imenujem, koji isto na Mladića gledaju negativno, kao on je i dan danas komunista, on nosio, ne znam, ovu kravatu, obeležja one komunističke partije Ruske federacije, a nosio, brate, ono ko je došao ga podrži, nosio bi ne znam šta sve i da su mu dali, znaš, on je, na primjer, jako pričao lepo jednom, pošto je on kao dete, njemu je otac ubijen, majka isto, i zato je on imao, i da kažem, i lične razloge za mržnju prema četnicima, a opet imao si masu četničkih formacija 90-ih, koje on iskreno, da je hteo, mogao zabraniti sve do jednog. Naravno, kao što je Tuđman zabranio HOS, a koji ga danas mogao je, i Slavku Aleksiću i svima njima da poskida i brade i kokarde i da kaže ili ćete se ući u regularne formacije ili nećete, ili ćete idi kući. Znači mogo. Ali jednostavno video je viši cilj, video je da narod to želi. Nije dozvolio da se Manjača i Kozara ponovo sukobe kao što se sukobile u Drugom svjetskom ratu i došli smo do toga da se na Kozari do 60 neke nije rodilo dete. Eto, to je tokav je bio pokolj i istrebljenje. I sad nađu se tako neki ljudi, pričaju priče o Mladiću, o Karadžiću, o bilo kome. Nemaš pravo da pričaš. Prvo, znači, naročito oni koji su tad bili vojno sposobni i sve, a krili su se po nekim budžacima ili po inostranstvu, ali oni su, znate, sad odjednom popili svu pamet sveta i naknadnu pamet i oni sad znaju kako je trebalo. Pa što nisi došao pa pokazao kako je trebalo. Isto tako ljude koji su uradili neki čin žrtvovanja za nešto, proglašavati ludacima, lunaticima ili samoubicama, isto suludo. Znači on je uradio nešto za što je verovao. Sad možda je to ispalo i pogrešno, možda je to ispalo i loše i da kažem u neku smislu, ali on je smatrao da tako treba, uradio je to, bar ako ga i ne smatraš junakom, nemoj ga pljuvati. Nemoj davati neprijatelju municiju za napad. Da. A mi to radimo konstantno. Nama niko ne valja, nama niko nije dobar, jer smo se toliko, da kažem, da se opet ne ponavlja, ali jesmo. Danas, znači mi imamo, ono sam rekao, ili imamo taj udbaški nacionalizam, odnosno lažni patriotizam, ili imamo ove hipi levičare, ili, brate, počeli su se pojavljuju te neke internacionalne, nacionalne organizacije, što je ono samo u sebi paradoks paradoksa. I ljudi, naravno, gledaju šta će kući, sad ti kažeš meni, ja sam nacionalista, meni je pre svega bitna moja nacija, pa jeste, ali, kao, mi imamo tu koncepte, svaka čast i Valoji, i Morasu, i Kodrijanu, i ne znam, svima njima svaka čast, sve su to bili, ja sam većinu njih čitao, sve su to veliki mislioci, veliki umovi, genijalni umovi, ali mi imamo naših toliko genijalnih umova da nam niko od njih ne treba. Naravno, ja sad ne govorim da njih ne treba čitati, da njih ne treba izučavati, naravno da treba. Naravno da treba obrazovani nacionalista srpski da čita i ovog Karl Marksa, da pročita ako može i Kapital i Komunistički manifest, da pročita i Kuran i sve. Zašto? Da upoznaš neprijatelja, da znaš šta ti neprijatelj misli, da znaš da kad onaj hodža kaže kako je njima rečeno u Kuranu, samo među hrišćanima gledaj prijatelje, da znaš da laže, jer to u Kuranu ne piše nigde. A hodža, znajući da su Srbi postali nepismen narod koji sem do pola jelovnika u kafani nije pročitao ništa, on možda mu proda tu priču kako su u njima piše u Kuranu, kako je njima Muhamed rekao da samo među narodima knjige, tako su zvali hrišćane narodi knjige, gledaju prijatelje, što je apsolutno netačno. Mislim, istorija govori koliko su oni nas gledali, ne samo nas, nego sve hrišćane generalno gledali kao prijatelje. I onda mi, i onda je lako
neke priče, šta svaka vlast, što je lepo to je pisao i u psihologiji Gomile, Gustave Le Bon. Svakoj vlasti je bitno da mu narod bude glup, zatupljen, da bi lakše mogo da vlada nad njim. Jer samo takav narod će biti poslušan i samo takav narod će evo, pa imamo sad primjere. Nikad ovaj narod nije bio zatupljeniji. Ove generacije sadašnje kod nas, ovi Titovi pioniri, Vučićevi penzioneri. Ti najtupaviji primjerci srpske nacije, ja mislim, u istoriji. Tako, U istoriji. Eto, ako smijem da I samo onda, kažem da su mog oca koji je 61. godište učili u školi o raskolu, mislim učili o raskolu katoličke i pravoslavne crkve, nego teorija je bila dva brata, ne znam, Stojan i Josip, posvađali su se, jedan je otišao na zapad, drugi je otišao na istok i tako je tako je došlo do raskola između katoličke i pravoslavne crkve. Eto, šta dalje da ti kažeš? To je čovjek koji to vjeruje, znaš. Tako, brate, pa iskreno ne znam više šta bih rekao, sem da poručim mlađim naraštajima knjige, braćo Srbi, knjige, a ne zvona i praporci. Što je rekao Dositej Obradović. Možemo, eto, da se složimo. Da. Zato što jednostavno obrazovanje je ključ. Naročito za nacionalistu koji ne treba bude sirova i tupadžija, koji ne zna ništa sem da se tuče, a i to ne zna, mnogi od njih isto dobiju batine pa još ih posmevaju, Antife i ostali, da su glupi i nesposobni. Eto, znači samo, znači, u čitanju je ključ, u obrazovanju, naravno trening, jer treba i da bude jak, i telo treba da bude jako, i nacionalista može samo, znači, mora tako da bude kompletna ličnost, i umno, i psihički, i fizički. Tu smo da pomažemo jedni drugima uzajamno, tu smo jedne uz druge, ne da ih gledamo sa visine, nego da im pružimo ono što im zaista treba, da im prenesemo ideju i prenesemo im baklju znanja. Sad, dragi gledalci, nadam se da ste izvukli nešto poučno iz ove epizode. Obavezno zapratite Telegram kanal Zov krvi, koji ću da navedem u opisu kad objava bude dostupna, jeli? Ivane, hvala ti na gostovanju i nadam se da ćemo opet imati priliku opet o nekim različitim temama, jer koliko vidimo može da ide do Tako je. Hvala. 360 minuta, a mi malo nemamo vremena. Tako. Hvala i tebi što si me pozvao. Ja bih samo priliku da preporučim da se zaprati kanal Legionar na Instagramu i na Telegramu. Pa do sljedećeg viđenja, ako Bog da, vrlo brzo, a i nas dvojice da se vidimo, ako Bog da, i ovako uživo. Ako Bog da, isto tako uskoro. Ništa, svu sreću ti želim i nadam se opet da se ubrzo čujemo i vidimo, a za gledalce sljedećeg gosta tek ćemo da izaberemo, pa se vidimo u nastavku serijala. Pozdrav. Svako dobro, pozdrav.